Ljuba Pantović poznata je po tome da nema dlake na jeziku i da je uvek spremna da iznese svoje mišljenje. Najnovijom objavom na svom Instagram profilu žestoko je potkačila Vladimira Tomovića. Tomović se dopisivao sa nekom osobom koju Ljuba poznaje i uputio je pozdrave. Međutim, nakon što je Tomović u zadruzi udario njenu ćerku Aleksandru Subotić, njih dvoje su u svađi. Ljuba je sada podelila prepisku na svom Instagramu i žestoko udarila na Vladimira. Svakako nisam to odradio. Meni Ljuba teško da može da mi odobri jer me mrzi, ali snaći ću se. Sa njom hoću da se pomirim jer je fair lik i fair igrač. Razumem je skroz. Žao mi je što me mrzi, ali trebalo je da bude svesna da ja nisam jedini krivac. Pozdrav je pošto se družite, napisao je Tomović u prepisci, a Ljuba je ovo prokomentarisala. Vladimirka, nije lepo lagati, kako kažeš, ja plakala da budemo dobri. Promeni dilera pod hitno, napisala je Ljuba u opisu, a zatim podelila još jednu objavu. Ne razumem potrebu nekih individua da radi ko zna čega uzimaju mene u usta, pogotovo kada su u televizoru, pa puste muda jer ne može da im se odgovori. Zatim i napolju nastave da smrde, lažu i troše vazduh. Odjebite, pošto za razliku od vas imam posao, zanimanje, život, ljubav i sreću. Uvek ću vas demantovati jer mnogo lažete. Toliko od mene, doviđenja Nikogovići, napisala je Ljuba na svom Instagram profilu.